U Pirotu je juče počela grejna sezona i trajaće do 15. aprila. Svi oni koji su priključeni na sistem daljinskog grejanja ne treba da brinu za novu grejnu sezonu. Javno preduzeće Gradska toplana spremno je i ima dovoljno energenata, kaže direktor Bratislav Ćirić. Mi smo zaključili ugovor o snabdevanju gasom, već su prvi treleri na našoj platformi, sve je povezano i ja zaista ne očekujem u tehničkom smislu nikakvih problema. Što se tiče kontinuiteta snabdevanja gasom, ne očekujem problema. Ukoliko se nešto dogodi sa gasom ili budu neke turbulencije za koje sad mnogo manje verovatno hoće nego prethodne sezone kada smo svi strepeli da li će biti gasa, kako će sve to izgledati, mi naravno imamo i alternativu, to je mazut, za koji stvarno činimo napore da ne dođe do toga da opet aktiviramo grejanje na mazut, ali ono što kažu, ako se nešto desi, tu je, da kažem, neka alternativa koju mnoge toplane u Srbiji nemaju. Tokom letnjih meseci bila je i rekonstrukcija pojedinih kotlarnica u gradu. Nama je prioritet da tih 6 meseci kada traje grejna sezona stvarno obezbedimo našim korisnicima, našim sugrađanima adekvatno grejanje. Ono što smo ove godine između dve grejne sezone radili, to je povećanje kapaciteta u naselju AT5, ta investicija je završena. Imali smo izradu potpuno nove podstanice u ulici Branka Radičevića, a sve to u svrhu rekonstrukcije Doma vojske, koji svi znamo da je u nekoj završnoj fazi rekonstrukcije, gde se i ta primarna podstanica menja, tako da smo i to rešili. Kažem, potpuno smo spremni za početak grejne sezone, naravno očekujemo da ne bude problema. Svi problemi u vezi grejanja korisnici mogu da prijave gradskoj toplani, a ekipe odmah izlaze na teren.